Dobrodošli na premijeru predstave Ajduci. Molimo vas, nemojte gasiti vaše mobilne telefone, slobodno nas slikajte kako biste nas što više lajkovali i šerovali na društvenim mrežama. Ono što ćete večeras vidjeti na sceni, to nisu glumci i profesionalna gluma, to su ljudi iz vašeg okruženja, vaši rođaci, možda baš vi ili svi mi zajedno. Ovo je naš zajednički život i problemi. Razmislite o tome koliko su mladi bitni jednoj državi. Rođen sam kao i ti, u pički materini. Rođen sam kao i ti, u pički materini. Volim svoj rodni grad, Šumarak na bregu dalje. Znam da ga voliš i ti, pođimo zajedno mi. Znam da ga voliš i ti, pođimo zajedno mi. Krenimo prečicom sa ženom i dečicom svi. Svuda je provincija, pa i Beograd je provincija. Ma oko nas se bre ništa ne dešava, pogledaj. Pa sve što se dešava ili nešto sitno ili nešto minimalno, šta? Cijelo Balkan je provincija, pa i Evropa polako postaje provincija. Sve velike stvari sele se ili na dalji istok ili na potpuni zapad. Ma Evropa je odavno provincija. Znaš šta? Znaš šta? Molim me bre, brate, meni su važna moja dva dimića pred spavanje. Geopolitički putevi nam ne idu korist. Od uvek dobri smo samo kao prolaz, pukotina, praznina koja treba da se premosti ka nekom boljem, belom svijetu. Meni je bre važna moja djevojka. Ja moje nema troškove. Ma šta vam je, pa mi smo od uvek u tranziciji, ne samo ekonomski, taj tranzitni prostor treba da se premosti to što pre. Meni je važan moj ker. Moj ker je car, on je spasao onu klinku od nasilnika. Moj ker je važan. Naš tranzitni mentalitet shvatili su imigranti. Prolaze nas i oni. Premošćavaju i prevazilaze, a kažu da su dobri sa nama. Kao idu na zapad, a u stvari ostaće ovdje kod nas. I opet imat će prednost nad svima nama. Dobit će posao, a mi ostajemo socijala. Ma daj, pa 20 godina oni nama pričaju istu priču. Stvarno mislim da smo već navikli na to. Meni je bre, ljudi, važna moja djeva. Ona bre žena kuva kod sada, bre, pere, čisti, pegla. To su drug mojom kere. Nije kao da želimo ovdje migrante, mislim, kapiraš. Ima i nas previše. Ali mi je prokleto važno da niko nije pomislio da ostane ovdje. Srbija je zemlja tranzitnog mentaliteta. Šta bre, meni je bre važna moja teretana, bre, po tomu se ja osjećam jačim, razumem? Kao da nešto stvarno pomeram. A ne teko je, pomeram to nešto u sebi, razumeš? Realno. Ajde, navedite mi bar jednu ribu koja se ne bavi na mišići, ajde. Ako smo tranzitni, da li smo i prolazni? Da li ćemo nestati? Da li tranzitno ništa ostane nešto ili ostane nigdje? Šta bre ja pričam bre, meni je bre važna bre, moja ekipa bre. Ljudi bre, pa vidite mi bre važni bre. Znam vas bre kad ste bili mali bre, znam vas bre cijel život, tu ste kad je gusto, tu ste kad treba. Tu ste bre svaki dan ste tu. Za Srbiju kažu da vrda između Rusije i svih ostalih. Srbija misli da drži ravnotežu. Ovaj je američki čovjek, ovaj je ovdje nemački, ali manje više svi smo mi pravoslavni. Srbija stoji na prstima i pleše po terenu. Ljudi, neću da serem jer nije Srbija
Srbija neka balerina. Ona je jebena budala, zabavljača, razonodi svojim geganjem gospodu na dvoru. Ali znate šta? Nema više dvorova, nema više ni dvorskih zabavljača. Samo su pravila ostala ista. A mi igramo kao politiku, skačemo za pare kao prokleti ciganski medvedi. Tako je. Ali meni je važna ova zgrada. Ovdje smo se ja i Marija prvi put poljubili. Ovdje sam prvi put prebio tipa. Ovdje smo se prvi put napili. Valjali smo se po pločicama na alkohol. I onaj teren. To su uspomene pa majke nisu mogli da nas uteraju u kuće pa po ceo dan pa basket, fudbal, odbojka. I meni je važan moj kraj i moje dvorište. Alo ne seri, pa tvoje dvorište smrdi na svinje. Pa jebi ga, smrdi na svinje, komšija pored ima. Kad bolje razmislim, ovo je jebena selendra. Meni ništa nije važno. Ja odlazim prvom priliku. Kao svaki rodoljub, svoju dragu najviše volim iz daleka. Nemoj mi priči Srbijo, meni u pičku lepu materinu Srbijo. Prava gastarbajterska ljubav je samo kad se čeka, da se dođe na fer. Bakans, banja, vaša. Ovo je jebeno selo moje lepše od Pariza. Ali vetar moga cela, Amerika cela. Vojsa! A šta ako je ceo svet provincija? Pa vi ni na moru niste bili, a pričate mi tu o Parizu i Americi. Aha, ja se kupam na rupe. Aha, priči smo rupe. Neko je rekao da je ceo svet provincija. Da verujem u Boga, bilo bi mi jasno. On je centar, a mi smo zasel. Zato ga toliko i zabole za nas. A ne idem ja nikud odavde. Istrunu ću ovdje, ali ću bar imati nešto što vrednuje. Ja, maca, pa desi! Ja, maca, pa ne znam, neka oko 5, hvala 6. Pa desi, ne šta? Maca, ne čujem, maca, postavljam. Šta je s ovom? Kum je tripova curica. Ma ubacila se u prve redove pa misli da je nešto. Ljudi, odlazim ja odavno i nikako da odem. Ali važno je želja. Gde počinje inicijativa? Nina inicijativa. A nije donela ni gajbu piva. Jao, Bože mili. Au, ljudi, ali ste se vi naduvali. Šta bulazite, bre? Da vam kažem ja nešto. Ja ovde živim, koliko znam za sebe. Mi smo u stvari ljudi kao oni klinci po dečijim knjigama koji beže od kuća među granje drveća, među napuštene zgrade. A jebi ga, u tuđe ruševine su njihove postale ogromne. A mi smo ajduci. Srbi dole kuće jedno, će nas utepuju ko u toj lektiri. Ljudi, sećate vi kada smo se mi poslednji put aktivirali, ja? Kad smo bili bolji za neku akciju, se bilo šta? Bajo moj, ja da ti kažem, sve se menja i sve prolazi. Samo ova jebena Srbija stoji. Kod nas je u poslednje vreme sve nešto uznapredovalo, a niko ne shvata da stvari moramo radikalno da menjamo. Pa ova demokratija, sjebala nas je totalno. Sjaše kurta, Sjaše mora. Samo vas slušam, pa da li vi uopšte znate šta želite od života? Ja definitivno znam. Dobar ručak, dobru utru i dobar ponekad. Ja ne razmišljam o tome šta želim. U Srbiji je danas logički idiotluk i šta želiti. A svi opet imamo neke nade, znači. Moje nade su bile ispunjene našim starim projektom. Ali naš stari projekat nije ispunjen. Ovo je nekada trebalo da bude pristojan teren. Pa mogo je da bude, samo smo bili mnogo neozbiljni. Da li smo i dalje neozbiljni? Ja povjerujem da budem neozbiljni. A to od tebe i očekujem. Pa što da se mutika mogu i ovako? Paj sad. Kapala je moja sudbina.
tako od vas očekao od života ponovno. Evo, Mariju smo već čuli, ali ona mi se tu nešto sprdala. Ne, nisam. Idemo dalje, ajmo gledati za tebe. Dobro, ja želim mnogo knjiga, a malo razuma. Želim malo struke, a mnogo kurvanja sa svakakvim naukama. Želim akademski promiskuitet. To dosta mi želi. Pa vidiš, brate, to nije ništa konkretno, ali znajući tebe, tvoj mozak rova samo abstraktno, a? Dobro. Ajmo, Pero, šta ti misliš? Brate, ja bih jednu dobru gitaru. Ne da drndam ovo placisto sranje, brate, dalje. Neki vinograd, mogu da pijem vino do kraja života. I jednu dobru milku, da bi izdržali, da sa njom putem. Slušaj, sine, nisam djede da vrati. Ajmo, prvi, da čem tebe. Znaš šta? Ja kad sam bio mali, ja sam razmišljao o tome da je Luna Park savršeno mesto za život. To mi je tad bio cilj u životu. I? Si li nešto napredao? Naravno da jesam. Sada mi ovo ne dođe cilj, ali od nje smo već odustali. Čekaj, ko je rekao da smo odustali? A šta da radim? Ja ne mogu ništa. Ne računajte na mene i te teške fizičke poslove. No. A tu smo, a? Jesmo stigli do toga? Pare, ja? Pare? Samo pare! To bi rekla moja majka, pa ne se ja pare, daj mi viški stavljeni smo se bez pari do sada. Ljudi, ja sam stigla, čao! Opaj inicijativo! Izbjegača stručno. A da ja vas nešto pitam, gde počinje inicijativa? Drugari, vreme je da nešto promenimo, da nešto menjamo. To bi mi govorimo, ništa pametno nisi rekla. Pa znam, Aco, ali pazi ovako. Kao prvo, mladi smo, ili jesmo, možemo mnogo, možemo. Ja smo svi mnogo pametni, mislim kao, a tamo nešto kukamo i seremo, a? Jel'o? I nije nam, dragi moji, ni na kraj pameti da ostajemo ovdje. Ma svi bismo negdje da zbrišemo. Pa da, ali to uopšte nije lako, ne to. Mislim, gledaj sad ovako. Svako od vas je po nešto kao studirao akademski građani i to, jel da? Pokušavali ste nešto preko grane. Nešto ispod grane. Alo, bre, filozof! Daj, Marija, smiri se, pusti političarku da nariče kada je već počela. Ma mora da se učlanila negde. Ja ne bre, matora, si ti napredna ili radikalna? Alo, bre, pusti bre, pričaš, šta? Daj bi miški, od kad je ovo tvoj fazon? Ej, kaljenice, štiklice, pomadice, parfemi. Nemojte me kupiti! Alo bre, nemoj ti meni polako bre, ne mogu više da ti gledam bre. Nemaš na mene, bre! Ono što sam teo da Prvo, ja nisam ni u jednoj stranci, možda trenutno. I ono što sam htjela da vam kažem, ukoliko biste me pustili da pričam ja, jeste da sam na internetu našla odličan projekat i da dobijemo kintu da uradimo nešto građanski važnosti za ovo naše mesto. Koliko para, Manco? Ma jebole te pare, samo te bre pare interesuju. Pusti da pričam. Kinta je oko 600.000 dinara. I sad neka moja ideja je... Koja bre tvoja ideja? Pa mi imamo našu ideju, šta ćemo bre da radimo sa tobom? To što ti pričaš, to možemo i bez tebe. Evo te čuti, to je sve zbog tebe, Bože Gospode. Cilj je, dragi moji, da budemo složni i razumni. Jeli, bre, sine, od kad se ti uopšte družiš sa nama, a? Postali smo ti cool, politički korektni, sad se možeš da zaradiš. A Maco, vi mnogo više. Ma ja šta? Jebi, bre, mi smo ti mi na izmenjivanje. Bože, kakvi ste. Daj, ne seri, Marija, pa nas može da iznajmi ko hoće za 2 bukse. Ti stvarno misliš da ovo ima za 2 bukse? A da li Marija? Ma ni to, be. To je sad bilo mnogo smiješno, ja bih da se nasmijela. A mogu ja sad da vam kažem još nešto? Ja ću sad ono što sam htjela da preformulišem da vaš mozak može da shvati. Drugari, zar ne želite da sredite ovo naše igralište, a? Da klinci imaju gde da odrastu, da mi imamo gde da stanemo. Izvini, koliko nam više godina imaš, a? A ti? A ti? Osim toga. Ej, kako kaže? 600.000 dinara, ej, znate koji su to pare? Možemo da, što znam, tamo stavimo neku ljuljaščicu,
Ovo neku bičicu da zasadimo jednu kućicu za ptice. Ona govori o kućici za ptice, misli kućica za ptice. Ne, slušaj, super je to fora, brate, a meni to smrdi na debeli čopik. Daj, molim te, nemojte vi da nas Leva ruka, potrebniš. desni džep, šta ne, pusti to. I ti, sine, pali odavde! I vi ste mi kao neki aktivisti, aktivisti. Aktivisti, pristupate, treba da simuliram nešto, ja sam stvarno htjela da vam pomoći, je zaista jasno da konačno jednom u životu nešto uradite kako treba, ali ne mogu. Nina, aktivizam je za šronje, mlačenje prazne slame. Ko bi još troši vreme na te gluposti, majke? A ti, curo, izvoli sa svojim političkim forama probaj, a nas zaobiđi u što širem krugu. Ja sam pokušala da pričam s vama, ja nisam uspela, ja više ovako ne mogu, vi ću meni javiti kad odrastim. Ćao. Doviđenja, prijatno. Gledajte ljudi kako se usukala. Mora da je strog režim ishrane pri novoj stranci, a? Ma kakva bre stranka, brate, sedi tamo, čukaj onaj laptop, lukaju komentari po internetu po ceo dan za jedan sendvič. Ej, a nekad smo se družili sa njom. Pa Cojci, pa ti si bio sa njom. Pa daj, brate, pa svi grešimo mladi i zeleni, šta? Pa ti si mi pravi mladi zeleni devini prška. Ma dajte ljudi, možda smo mogli da je saslušamo, možda nešto pametno htjela da nam kaže. Šta će bre ona nama pametno da kaže? Šta? Hoće bre da strpa pare u svoj politički džep, kao i svi. To možemo da radimo i bez nje, da kalimimo ljuljaškice, kućice za ptice. Ali ljudi, realno, mogli bismo nekad da se mrdnemo. Mi tu kao mladi, bez posla, džabu, a ne menjamo ništa. Ja menjam. Ma šta ti koji džabu menjaš? Menjaš prirodni rod na birovu. Žene su prevagnule odavno, šta se uopšte trudiš? Opa, feministkinja. Pa brate, držim častovi klincima, lepo mi ide i ja sam zadovoljna, ima dobre dece. Profesorka, od uvek je bio to tvoj trip. Ne, neko je maca, ja radim i sa rađenjem. A to kao nije trip, a? Dobro, a šta vi radite? Kad god financije zaškrite, sme na to da super. Ja sme na daj neku kintu, na dajem, kupi nam pivo, kupi nam sandvič, pa toliko je previše paraziti jedu. A daj, sad se vraćamo u prošlo vrijeme. Je to perfekat ili plus dva perfekat? Prezem, brate. Opet nemamo pare za pivo. Daj li Jasmina, daj neku kintu do prvog. Ne dam više. Šta opet nema za pivo? Ajde. Ajde, opet. Ajde, svako koliko može, ajde. Dati, ja nijem ništa. Kako me nema? Pa, dinara! Nema. Tako je, bre. Pa Jasminice, pa nešto nam zarumeniš, a da nećeš možda da zaplačeš. A od uvek si bila prokleta pičko plačljivica. Vi se ne menjate, ali ja verujem u Ninu i njen plan. Uostalom ne znam više ni šta radim ovdje, nikad se nećete promijeniti. Halo, bre, ljudi moji, pa srbende. Teško mi je da priznam, ali upravo je. Ova Nina je probudila neku žicu u nama i potrebno nam je to nešto. Pa šta je tu? Kako šta, brate? Kako šta? Tere! Ovi klinci danas zaslužuju da imaju ono što smo mi imali, brate, kad smo bili klinci, razumiješ? Lako se kaže, ali se teško misli. To je naša slabost. Previše smo pametni. A kako se previše pametni? Za nas sami. Ma smislit ćemo nešto do sutra, možda. Samo da ne zaboravimo, do sutra. Malo sutra. No u suštini oni su ti psi koji lažu, a ne bjegaju.
znam Jasmina, ali taj njihov lavež ume da ujede ponekad, znaš? Daj, nemoj da si malo odušna, hajde ispričaj mi svoje ideje. A stvarno? Pazi ovako, ovo što ja sad radim uopšte nije komplikovano. Para ćemo imati, naravno, a imamo videlište kod mosta, ako znaš na što. Da, pa ja sam u njega mislila. Pazi sad, fazon je da nam je potrebna ekipa. Doći će i oni, samo čim se popeli. Ne verujem da bi ja u njih uopšte. I ti si je broj povlađivala, nikad mi nije bilo jasno zašto. Pa ne verujem ti ni ja u njih. Samo znam kakvi su, dobri su klinci u suštini, mada još uvijek klinci. Treba malo muke s njih, znaš? Ako ti tako kao. Pa da. Ne upišemo mi projekat. Ajde, pišemo. Ali nikako da pomenjemo da nas veže. Ne, nikako, nikako. I'm addicted to you. Don't love, I can't get enough. Da? Da, ja sam Bojan. Pa ja sam joj sin, zašto? Kada? Dobro. Vidi, Kemi mi opet nije dobro. To kažu doktor. Šta pričaju, brate, jebote, ništa ih ne razumem, pričaju nešto, pričaju. A to su prokleta govna govnjeva, znaš i sam. Evo, ljudi, moram da radim nešto, moram da zaradim, razumeš, moram da se uradim od rada. Lako ćemo, brate, da se uradimo, ništa ne vredi, brate! Nemaš ništa toga što pizdiš, samo počni. Dobro, hajde da se vrdimo. I onaj nini glupi projekat, možda je nešto. Ma kakvi bre neto bre, čoveče bre, pa ja sam već gledao ta sranja. Ti političari, znaš šta oni rade? Oni uzmu pare od naroda i strpaju u svoj džep. Da, šta to nije, brate? Znamo Ninu od uvek. Jeste mnogo lutala, ali... Nije bre toliko zalutala, što ne bismo probali. Ovo je livadi, treba pledenje. I tebi treba pledenje. I kad ti čupam. Ne dolazi u obzir. Vi nas bukvalno izdajete. Pa mi smo imali svoj projekat, zašto to ne završimo? To je preveliki zalogaj za nas. Ovo je mnogo jednostavnije. Čekaj, dečko, kad mi to nismo bili alavi? I otkad je, molim te, bilo šta preveliki zalogaj za nas, zar mi nismo bolji od drugih? Pa nismo bre gori od drugih, ljudi! U tome i jeste svo sranje, bre. Pa najbolji smo samo u tome da budemo najgori. Aha, ko je sad hipster, a? Ne zavraći više, Miške, ti imaš svoje probleme, možda i treba da se povučeš. Ali oni nas napuštaju radi tuđih projekata. Daj jebote, ja ne mogu da verujem da ste se vas dvojica prodali. Totalno ste me razočarali. Daj bre, sad kako se sad... Dečko, ja sam upravo seo, ne zanimaš me više. Dobro, da, upravo se, šta ćemo sa tim projektom? Pa kako šta? Pa da ga realizujem. Znaš koliko kinte tu treba? Te 600.000 nas ne bi pokrile ni najmanje jedne. Sine, polako, mic po mic. Da, polako, mic po mic, to smo rekli pre 3 godine i prstom nismo maknuli. Ne. Nama treba nešto odmah i sad. To što vi radite, to je izdaja. Vele izdaja, mi se ovdje ljudi raspadamo. Alo, niko nikog ne izdaje. Ako ne idemo svi, niko ne ide. Ja ne idem nikud, ostajem verna sebi. A nama? A jebi ga, svi imamo svoja sranja. Ja volim svoje stanje, brate. Sranja, rekla sam, jebe te tvoje hipsterske tripove. Bre, Marija, Maki, stani se na mene. Ti ako moje oplate vidiš kao hipstera i onda sam razočan. Koja? Marija, Matija, da pričaš da ne? Ti si bre, nesposoban bre. Nesposoban zašto? Šta? Bilo šta radiš kako treba. Šta ti radiš kako treba, a? Ja? Jasno. Ja ne radim ništa, ali to želim da menjam i menjam ću. I raditi ništa je nešto. Mi smo najbolji u tome. Mora i to neko, mada nije lako. Kako? Mislim ću nešto. Evo ga gospodin nešto. Koji si bio pre ti nešto mnogo bolje nas, a? Ti si baš za neki naš vađa, nemaš muda bre ni za šta. Pred mlaka muda si obišla bre, tako i treba da te zovemo. Ništa ti bre nije dovoljno dobro, ni ja, ni ti bilo ko od nas. To nisi prihvatili mi bre, da? Znaš to?
Zato što je glup! Nemoj da... Baš tako, bre, seljako, glup ti je, nije ti dovoljno dobar. E pa ni ti, bre, nisi dovoljno dobar, jer je to sasvim dobar predlog, ali nije tvoj, jel te? Zato ti nije dovoljno dobar, a? Šta si rekao? Šta si rekao? Viške. Uci reći! Hoće da kaže da ne možeš da menjaš velike stvari ako pre toga ne promenimo neke male. Hajde počnimo od ovog jebenog igrališta, pa ćemo da menjamo svet ako želiš. Ja ne želim da menjam više ništa. Slobodno sam. Daj, brate, ti nas ne zarobljavaš. Ti jesi naš vođa i mi te pratimo gdje god ti kažeš. Ali mi ovdje imamo neki glas. Ili bi bar trebali da budemo glasniji? Ajde, dosta vas dvojeca, mi smo s tome na kraj sveta. Ti na Himalaje! I na vrh dobre nade. Moramo najde da počnemo. Put od 1000 milja počinje jednim korakom. Evo nas niko da ne očekuje da toliko prešvačimo, niti da rmbačimo mnogo. Mi smo mi jeftina radna snaga. Šta sereš, pa mi radimo za džabe, mi smo aktivisti. Ma ovo mi radi ništa nakon fizičkog. Sonilo, pa zar to nije isto? Miški um naš operator, mi smo njegova produžena ruka. A ti svuda pušta. Alo bre! Pa nećemo mi ovdje revoluciju da dižemo i da nosimo mrtve na grbači. Jeste, znaš ti kako to postoji? Pa bez, tamo nećemo, jedno nećemo više da te slušam. Mi smo imali pre našu stvar, našu metodiju, zašto baš sada ustajemo? Zato što je već jesmo usrali. Vreme je da preuzmemo odgovornosti za naše promašaje i da krenemo dalje. Ja ne vrtam nikud odavde. Pa ti ostani, ali vreme da se ozbiljimo i da nešto započnemo i završimo kako treba. I da vratimo sebi veru. Čekaj, ti meni govoriš o veri. Kako se bre vas dvojice usuđujete da meni govorite o veri? Pa čovječe, pa ja sam ovdje jedini verovao da radimo stvari bolje i drugačije od drugih. Da drugačije razmišljamo. Pa mi smo bre imali svoj san od našoj nedođi. I znate šta? Uopšte mi nije krivo što je ona mala napojdena političarka ukrala moju ideju. Već zato što nije imala svoju. Pa ja sam pored tog pišljivog igrališta mislio da napravimo klizalište ili skate park. Mi smo preživjeli za tu nedođu, imali smo svoj san. Da, ali ti si najmanje radio. Žaba nama tvoja vaskolika vera, kad je prazna. Nama bre trebaju reći sa težinom. Nije reći, bre imaju težinu. Ja te rekao kako su znam, naivno, ali opet ne bi još hodilo. Da, dosta smo mi bili posebni i pametni. Vreme bre da odrastemo. Znači ovdje naša nedođija dođevola. Napuštajte nas i krećite za ono malom napojdenom političarom. Ali ne pre nego što povedemo sve vas sa toga. Sjetio sam se nešto. A čada to? Vidiš ovaj teren? On je već bio podrpan i pokrešen, ali mi je bio drag, razumiješ? Sećam se tog terena. Tu sam bre čovječe stvorio prvu nadu, bio sam bre najbolji u kraju, najbolji košarkaš, razumiješ? I možda su me svi gurali, možda i nisam bio najbolji. Nikad mi nisi pričao o tome. Vidiš, mislio sam da ću biti najbolji košarkaš. Kako sam se samo cimao u osnovnoj trenirao i maltene sam samo to radio. Što nisi uspeo? Što nećeš opet da pokušaš? A ispao sam iz forme, čovječe. I tad sam ispao iz forme na brzinu. Kad su me zvali u radničkom i odbijeni me, pa šta da tražim više u radničkom odbijeni, ej. To je glupo, opet si prelako odustao. Ma to nije ni važno, pusti to. Važnije mi je da sam imao bre taj teren, ej. Pa danas se bre fudbal igra bre po livadama, bre manja kiša padne i opa, nema utakmice, znaš, zaplit ćeš s one krtične, koji bedak. Sad ti to nešto primišljaš možda? Ne.
Sem pri tome da je Nina postala stranački čovjek i da je to debela nameštajka. Ipak, volao bih da neki klinac danas ne odustane tako lako kako ja jesam. Možda je najbolje da upravo to kažeš tim nekim klincima. Misliš? Pa, očigledno je da imaš šta da naučiš druge, pa makar to bilo i šta ne treba raditi. Hvala ti. Otvorili su mi se novi horizonti. Ti si, bre! Ti si ta, čovjek! Ti si ta koja ima snage da nas povede do nove pobjede. Ti si ta koja ima to ja. Ja sam odbio pička. Joj, imam ja snage za sve nas, ali mi nedostaje vere. A šta ti misliš, možemo da verujemo i mi? Mislim da nemamo više šta da izgubimo. Osim malo svog poštovanja, njega smo dali. A kako ništa? Kako su odgovorili, nisu ni pogledali kako, objasni. Baš zato ne daju priliku nikom, nema 100% imaju nekog svog. Ima li nema li nekog svog, nisu završili, to je to. Pa daj Nina, ovo je samo jedan projekt. Naći ćemo mi već neku podršku. Kakvu podršku, majko? Mi sad nemamo ekipu, mi sad nemamo pare, mi sad nemamo ništa. Nama je to super, super. Ma daj, neko će prepoznati naš potencijal. Pa raširit ćemo ovo na svalu, da sve u marketingu, a ja sam u tome manija. Jesi ja nekada malo pomoći. I ja jako cijenim tvoje motivačne stvari, ali ja ne mogu. Ja uvek udarim u zatvorena vrata, razumeš? Kud, dobar dan, dobar dan. E sad imam jednu ideju, sad te nije nas briga. Pa! Razumeš? Ja me u stvari samo želim da radim, razumeš? Ja želim da radim nešto. Kad radim, osjećam da mogu da pomeram planine, kakve planine svetove, razumeš? Osim toga, ako je to rad koji će nekom pomoći, koji će nekom ulepšati dane, nema para koje to nadoknadi. Zato i postoji volontiranje, znaš. Neke stvari jednostavno ne treba menjati novcem, niti novac može da popuni svaku prazninu čoveka, znaš. Ja moram da ne znam. Mislim da te razumim. Tako je meni kad radim s klinom. Taj polet, ta potreba da menjam svet, dobro, ajde, lupam, ne baš svet, razumeš, ali makar najbolje okruženje. Ono meni pripada, pa ja sam odgovorna da ga učinim bolje, nećem. Jeste naivno, slažem se, ali ja mislim da je to jedino vredno. Sasvim te razumem, pa i ja kad vidim da su očima nekog klinca pojavljaju to razumevanje. Taj osjećaj da sam prenela znanje i bila korisna, pa to je neprocenjivo, to ne može ničim da se plati. Zato su plate prosto za hranite tako mizarne. Baš to što si rekao. Neke stvari se ne plaćaju. Ajmo Nikolić. Ali bit će nam još teže ako budemo
dobro organizovani. Znaš šta, prvo što je ovde potrebno je jedno dobro šišanje, mislim, strave. Ma sve to još veći izazov čovjek. Ali ovde treba krenuti od nula. Molim te, gledajte ovo. Sve sam korom i rđa. Ovde treba jedan da misli za sve vas. Svi ste bre komule bez glave. Da nećeš ti možda da budeš mozak ove operacije? A nego? More bre, ovdje treba jedna dobra batina da radi. Šta ćeš pri ti da batiraš ovde budalu? Kor! Pa naravno, pogledaj koliko je narastao. Treba posaditi mnogo cveća. Potrebno je malo vidini, veselo. Alo bre, dečko, pa nećeš ti ovdje botaničku baštu da gradiš, nego igralište da sređuješ. Brate, ovde treba puno posla. Ajme, bre, ljudi, napokon da mrznemo ove naše lenje guzice. Ma i više od toga, bre, ovdje je potrebna mala nada. Šta je? Šta ste se popunjili, znate koliko odgrenje vaše? Ajde. Ma mi smo ta nada, svi mogu da se uzdaju u nas. Da, ali moramo i mi jedni u druge. A ti priznaj da si mislila da se nećemo pojaviti, a? Pa Meconija, kao da ste mi dali povoda da ne mislim tako, a? Ovdje je potrebno dobro kresanje, odgrezivanje svake vrste. Ovdje će neke glave da leti. Počeš i od tvoje. Potrebno je malo smeha, bre, dragi moj. Pa daj bre ljudi, ko smo mi da menjamo svet, ej? A što da ne, da neće političar, ja? Pa ljudi, mi smo omladina menja svet. Ali moramo imati plan. Moramo imati ozbiljan plan ako mislimo ovu džunglu da sredimo. Alo bre ljudi, previše ozbiljnosti znači dosta. Ja predlažem da radimo kao i do sada. Znači prvo gajba piva da se dobro razmisli, pa onda sve ostalo. Ja, svakako, naš način je da se nalijemo i planiramo na sve strane. Šta smo rekli, bre, korak po korak. I temeljno, ništa površinski reda radi ljudi ovde. Ovde je sve duboko zaglibilo. Pa prvo opleviš svoj vrt, pa onda sve ostalo, da. Dakle, prvo skrešemo sav ovaj korov, a onda posadimo nešto pristojno, a? Ovdje ćemo malo trave, ovdje ćemo malo zelenila, veštake neće. Ovo je ekološki svesni, politički korektni, to je skroz naš fazon, a da? Ljudi, a znate šta? Nama treba kinta. Ajde, Otkad bre. nije prošao... Pusti bre, to snalazili smo se uvek, ako treba uvešćemo ponovo ovaj, kako se on zove, društveno korisni rad, a? Molim bre, ja mislim da nađemo neke dobre sponzore. Ko će bre se oslanja na ovaj narod? Oni uvijek nešto pričaju, na kraju ništa ne urade. Ja sam najviše da se oslonimo na sebe. Ljudi, ovo možemo i sami. A znate šta još možemo? Da se registrujemo kao nevladina organizacija i da pokrenemo nešto dugoročno, da ne stane ovdje. Polako, Nino, tome ćemo da mislimo kasnije. A šta kažete da pokrenemo kampanju i propagiramo naš način razmišljanja? To nije loše. Da, budimo glasni da nas naš grad čuje. Možda da mi pomogne. Tako je, napravit ćemo svoju stvar. Hajde da ponavljamo ovo zajedno. Neću više da budem lenjom psetom! Neću više da budem lenjom psetom! Ajde svi, ajde vi da se pridružite, ajmo! Neću više da budem lenjom psetom! Uradit ću svoj domaći zadatak. Neću bacati smeće gde mi se čepne! Roditelji klinci nisu vaši ljubimci! Očistit ću svoje stranje za sobom. Nije teško biti fin, Zaslužim ljubav. nisam na prodaju, plata nije rata. Znanje je moje imanje! Svi smo jednaki i ravnopravni! Razlike nas ne razdvajaju. Neću ostavljati život za sutra. Nek je lud, bit ću mu drug, čuvat ću oromčijsku kravu!